Neki da pustim moj email. Pazite sad ovo je sad kidara neka. Halo? Alo, Muđa. Gde si, brate? Stvarno si ti? Nisam ja. Ej, nemoj da mi prekineš vezu, molim te. Da, što si me zvao sad? Pa, znaš kako sam saznao za tebe, za tvoj broj? Ma nemoj ti da me pitaš ništa, znači kako si ti saznao za moj broj. Što me sad zoveš? To je poenta svega. Pa, ne znam, brate, gledam tvoje klipove, obožavam te. Baš mi je drago, jer ti znaš da sad radim live. Radiš live, brate? Da, radim live. Aj, sad ću bar uđem na live, sorry, nisam vidio sad sve pošto trening. Nema veze, brate. A nemoj, brate, prekidaš me u poslu. Zumeš? I nemoj da deliš broj telefona, nemoj da si pizda ko vi tvoj drugari. Nisam delio, nego kunem ti se, samo ja znam za taj broj. Nemoj nikom da deliš, će ti pošaljem 100 evra, aj zdravo. Aj. A strašno, brate, ja ću subijem jebeno. Eto, viš sad.